A budale objasni da je budala, to je nemoguća misija. Znam, reko, šta on hoće, recimo da ga ja ne razumijem, možda mi on objasni. Znaš li, bala, ne bio kafu da popijem. Kakav je to mamurlo bio? Nemoj, bala, nije to za tebe. Kad se druže, neka pjevaju, neka jedu, neka piju. Ne, onda moramo popiti obdru. Daj muzika, pojačaj muziku. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Kad ideš na opašno, to isto kada ideš na moru. Ja nisam jugonostalgičar, ja sam Sarajevo nostalgičar. Da sam znao da će biti ovako, sada pitanje da li bi ja ostao da vidim. Nisam nekulturna, ali sam agresivna. Ja, kakva Kim Kardashian. A ti se kidaš, ti se lomiš, sve se to lagano odradiš. Ako nešto želim da napravim, ako je to napravio barem jedan čovjek na svijetu, onda mogu i ja. To. Sloboda je najbitnija. Malo smo spavali, malo smo plakali. Nogice nisu ispravljene, ali mu je glava ovako. Čovjek sazri onda kad je dovoljan sam sebi. Kad smo ubili Ferdinanda, ne moramo ubiti kulturu. Nisam preko noći ja postao poznat i nisam ja preko noći postao dobar frizer. Puno kraće vremena možete napraviti brže uspjeh kao kuhar nego da kažem kao neki ekonomista. Jer neće, vjerujem i neće niko da se više bavi profesionalnim sportom zato što nema uslova. Evo 20.000 maraka da dadim Marinku Rokviću. Može neko? Ja 20.000 maraka nisam u životu vidio. Znaš kako je nas gljiva jednom rekao, kaj, vidi kaj nije problem koliko para za radio karijeru, koliko se sačuvao. Ja sam frontalni kokos. Kažu, kad Lukas bude došao na nulu, zve, onda nema ništa posljedice. Znači, nadzije nije. To me kad drži u životu. A malo te godine stigla. Gdje smo ustao? Možete li ovo izrezati? Dobro ste vi ovo smislili, ali nije bitka na Sutjesi toliko trajala koliko vi ovo snimate. I sad tebe smutio na kraju. Odjedna.